I dobroveče, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu Eurules emisiju sa Stevanom. Hvala vam što vam se dopadaju moji gosti iz nedelje u nedelju, što su iskreno sve bolji. Njene pesme sam slušao još dok sam bio mali. Ne znači da sam ja mnogo star i da je ona mnogo stara, pošto izlamo sve bolje, čak mislim da sad izlamo bolje nego pre. A ona je jedna jedina, neponovljiva, preharizmatična Elma. Elma je dosta. Svi znaju ko je Elma. Jao, hvala ti što si me pozvao u tvoju emisiju. Hvala tebi što si došla pored svega. A da, i pored svih obaveza koje imaš. Juri se malo više, ali stignem ja. Gde treba da stignem, tu i dođem. Stignem svakako. I hvala ti što si me pozvao svakako. Pozdrav za sve gledaoce. Hvala tebi, Elma. Elma, kada te tako ljudi najavljaju, pošto si imala veliki presek u karijeri i pauzu, da. Jel se zbuniš kad te najavim ovako istinski kako jeste? Pošto mislim da si skromna. Pa nisam skromna, nego nekako sam... Ne znam, takva sam. Nije to skromnost, nego... Nije da se zbunim, ali jeste bila velika pauza pa se to i zaboravi kako ne, je bilo ne, pre. Ne, nismo se razumeli. Aha. Da li se zbuniš kad te najavimo ovako kako te najavimo, istinski kakva ti jesi? A to je stvarno zvezda sa velikim brojem hitova koje ti imaš i koji su se sada vratili. Da li si pa svesna svog uspeha? Pa malo me to zbuni, zato što ja mislim da ja nisam svesna toga. Pa zato i kažem, zato ti. Baš nisam svesna toga i često me kritikuju moji iz firme i uopšte saradnici da ja tako nekad treba da se ponašam kao Elma. Da, ali ti to... Ne. Dobro, ipak velike ne. Zvezde su zaista skromni ljudi. I skromno se ponašaju, ali bitno je biti svestan i znati šta zapravo tvoja karijera. E to da, svakako. Čovjek treba da bude osvješćen u smislu da je svestan toga, da je svestan sebe i svojih kvaliteta. Ali tu ima jedna mala začkoljica. Vi kad ste svesni toga ko ste i šta ste, onda vi nemate potrebe da glumite bilo šta. Vi ste to što jeste i to je to. Tako da ja ove velike zvezde koje poznajem, a znam ih mnogo, znam i neke najveće zvezde na Balkanu. Dakle. I te kako su, ne mogu da kažem sad skromni ljudi, ali normalni ljudi, pristojni ljudi, ponašaju se onako u skladu sa ne znam, nekim principima, ne znam kako to da kažem, svi su sasvim, sasvim prizemni i normalni. U principu mislim da oni koji nisu normalni? Ne, nisu normalni. Da. Svi su normalni, da nekli nenormalni, da. Ono što si manja zvezda, više se foliraš i glumiš. Tako pa, da. Zato što nisi dorasla u tome da budeš velika i da možda se nosiš. Dobro, sad je to, sad kad bi ušli u tu temu neku i dubiozu, ko je velika zvezda, ko je mala, šta, kako mislim, Srbija ko Srbija. Nesta. Jesi li bila svesna da će tvoje pesme da se vrate na ovako velika vrata? Pa jesam, u principu one su uvek su bile prisutne. Da, pevale se moje pesme. Da, pevale se. I onda kad sam ja prestala da se bavim muzikom u smislu da sad ja ne snimam i da ne gostujem na televizijama, pesme su se ono i slušale i pevale su se i nekako i neki ti kaveri i neke te devojčice koje su presnimavale to i tako, pesme su živele. Jel podržavaš? Nisu pesme niti odlazile bilo gdje. Jel podržavaš moment kada sada mlade generacije pevaju kavere vaših starih pesama, pošto ima sada i tvoji kolega koji ne žele da se vaše stare pesme presnimavaju? Pa ima puno kolega, ali ja nisam jedna od njih. Ja mislim da je to sasvim okej. Jer zavisi kroz koju prizmu se gleda. Meni uvek kaže kao zašto to dozvoljavaš da neko uzima pare na tvom imenu, na tvojim pesmama, na nečemu što si ti platila. Ali ja opet mislim da nije sve u parama i da treba nekad možda i pomoći nekoj mladoj osobi koja želi da krene u te estradne vode. I onda tako ja sednem pa razmišljam, možda ajde sad ne mogu da kupe pesmu, ne mogu da uzmu... Svako može da kupi pesmu, ali... U smislu da sad sarađuju sa najvećim imenima, kao što sam ja imala tu čast i zadovoljstvo da mi stvarno rade najveći. I onda kažem, ajde neka, ako im to nešto znači da krenu s mojim nekom pesmom, neka, što da ne. Idem tom nekom logikom se vodim da sam možda ja nečiji uzor, da neko želi da možda samim tim što otpeva moju pesmu da dokaže da možda zna da peva ili da... Ne znam, tako ja to gledam. I neka gledam tako, dok tako gledam. Mislim da se to svima nama lepo vraća. Pa, ja mislim da kada tako gledamo.
Ja mislim da. Ema, kakav je bio odziv tvojih kolega kada si se ponovo vratila na trak? Pa ne znam, nekako... Si bila iznenađena? Pa jesam, bila sam iznenađena jako, ali nekako, ne znam, bukvalno ono gde sam stala, tu sam samo nastavila i to je bilo to. Sve je to nekako brzo išlo, a onda kad sam se vratila i kad je to sve krenulo onako kako je krenulo, ja sam onda postala svesna toga da možda to ne, da je to moglo da bude drugačije, da, jer mnogo njih krene i pokuša da se vrati pa to ne uspe, pa... Si samo vratila velika vrata. Ja sam se samo vratila velika vrata i to je bilo ja to. Ja inače čak znam moment da si ti toliko nastupala, ovo je sad privatno, da ti u jednom momentu bilo i teško. Jao, jes. To je istina. Yes. Da ti je toliko bilo teško da nisi navikla da nastupaš svaki dan u drugom gradu i da si tamo bila bolešna i da ti nije bilo dobro, ali si išla na sve koncerte i da si pevala bukvalno ono od početka do kraja. Zašto je tu problem? Ja sam u prvom tom delu, ajde da bude sad prvi deo Elma 1, Elma 2 karijera. Ja u prvom tom delu moje karijere nisam ni pevala nigde. Pa što si radila? Ništa, ja lepo sedim kod kuće i od toko skupljam pesme i kad se to tako skupe, te neke, dosta sam i obrađivala, ja mnogo volim te tako turske, te neke pesme, turske, arapske, indijske, to sve slušam. I ja tako skupim te pesme i onda kao mužu, kao aj, ja bi da snimim, on kao pa hajde da snimim. I onda tako ja uradimo tekstove, ja snimim i to bude to. E sad kad sam se vratila, nije bilo tih živih svirki, neću da kažem da nisam pevala, pevala bih nekad negde. Ali nisam se, realno nisam se bavila takvom tom muzikom u smislu da gostujem svuda. Da. I sad kad sam se vratila, i sad nedeljno. Ja došao tu stigao, lepo, moja izdavačka kuća, ugovor, sve, i ljudi onako, ajde bre da te ljudi čuju, ako iko zna da peva, i na tim, to znači znaš ti, ajde da te malo ljudi vide da gostuješ, malo da ja jedva čekam da mi to... I onda kad je to krenulo, ja rekao šta je ovo ljudi? Hoću nazad. Rekao ja ne mogu, kaže pokao, rekao ja ne mogu više, ja dajte mi rekao neku infuziju, nešto. I onda tako zovemo, naravno moja menadžerka, ništa se ti ne brine, zvaćemo mi, i tako imamo. I se sada navikla? Tehničara jedno koji... Tako da nekad dođe i dobijem tu infuziju, malo me dignu na noge. Jesi sada navikla? Da, pa jesam, mislim navikla. Ja mnogo volim da radim. I volim, ja najviše volim publiku, mislim, taj živi taj nastup i gde razmeniš energiju sa ljudima koji te vole. I tekako. Svuda je prebukirano. Da, i bude stvarno prelepo. I ta neka energija, to ja nekako, ne znam, ja sam kao sunđer, ja to sve upijem. Ali desi se nekada, ono, spadnem s nogu, ali dobro. Koja je tvoja omiljena, tvoja pesma? Moja. Pa, ne znam. Bukvalno sve sam ih ja birala. Učestvovala sam u svim mogućim tim. Što se tiče tekstova, ono, radili smo sve zajedno s Pokojnom Marinom. I posle sa mojim macom i evo sad isto, moj producent Merced Hadžić i Dejan Kostić. Ali nekako učestvujemo da... Pozdravimo Mirsu. Da, svakako, pozdrav. I nekako učestvujem ja u svemu tome, pa su sve nekako ono... To sam ja, u principu, uvek kažem ako mi nešto baš ne leži, ne ide. Znači, nemaš omiljeno? Naravno da imam, ali ima ih malo više. Dobro, ajde, daj par da čujem, pa ću te reći koje su moje. Neka bude, a ćeš to znači. Sad ću da pogodim Ljekovec, koje su tvoje. Ajde. Znači, idemo ovako, sad što kasnije, ona mi je baš onako omiljena, Korak nam je isto tako omiljena. Bankrotirala mi je omiljena, da. Dobro, Gradske priče tuga, to je već ono postalo, ali ja u principu volim te balade, pa su mi te balade nekako najsoliter. Soliter. Da. I meni inače omiljena sa prethodnog CD-a bila Soliter i Bankrotirala. Da. I mislim da može sad ovo malo previše privatno, ali mislim da te pesme nisu toliki hitovi kakve bi trebalo da budu. Pa bit će posle 10 godina. Mislim da trebaš ponovo da ih otpevaš, jer su zaista te pesme meni... Ja imam taj problem. Ranije mi nije bio problem u smislu da mi baš bilo briga. Ono, kao da ja snimim, uradit ću nešto što se meni dopada, što meni leži, što odgovara mom želucu. Ja to stalno govorim. Pevačica mora da sluša sebe. Ako i odgovara pesme, da otpeva. Ako ne odgovara, ni po koji cijenu. Mora da osjeti to. Ali nekako mi je ono bilo ono kao... To je to, to sam ja to želim. U studiju odradim kako treba i to prođe. Ali, stalno se čeka to. Kod mene nema što posle mjesec dana, dva mjeseca, odmah hit.
broj jedan na svim mogući. Kod mene to mora da se sačeka malo. No. Bukvalno, evo sad, na primjer, strasti kad su mi izašle, single taj kad je izašao, onako, ljudi su reagovali sve to. A sad mi traže. Preko treba da prođe 2 godine da meni ljudi straže. Obožan mi taj. Mogu da zamislim za 5 godina šta će da bude. Znači, bit će... Pa daj Bože. Da. Kod mene to ide tako. To je... Ajde da kažem možda. Pa možda je i lepo, zato što stvarno pesme ostanu. I onda se slušaju nekako... Mislim da ljudi kod tebe vole tu tvoju karizmu i tu posebnost koju ti imaš, da si zaista jedna normalna žena. I mislim da svi mi koji slušamo, koji smo tvoji fanovi, apropo i ja sam tvoj fan, pošto sam učestvovao u pozivu da ti dođeš na Anastasijin rođendan da pevaš, jer smo mi svi jedva čekali da dođeš i da pevaš, da si ti malo imala tremu, zato što dugo nisi nastupala, tako? Pa meni to bilo kao neko vatreno krštenje. Pa bila je lepa zabava. Ja sam tu prve svega došla kao gost i bilo mi je nekako... Mi smo jedva čekali. Bilo je još pevača, naravno, pa... Bilo dobro, nam je mnogo lepo. Dobro, ti si bila prva. Odnoća zabava, da. Nećemo sad da se lažemo. Tako da, jeste bilo nekako vatreno krštenje i... Na velika to vrata sve da. Bilo. Pa velika vrata, ali generalno se vratila na velika vrata. I ovo je jedno teško pitanje. Koliko bi tvoj pokojni suprug bio srećan da zna na kojoj si poziciji sada? Pa, jako srećan. Jako srećan. To je neko koji meni sve u životu dao. Pravo. Morao sam da te pitam, nisam planirao iskreno, ali sam morao te pitam. Presrećan. On je nekako, njemu tako bi zdala i suza da krene. Tako kad završim CD pa sednem, on to sluša. On je toliko bio ponosan na me. Ja ne znam kako da objasnim taj naš odnos. Ja sam, jako sam se mlada udala, za 19 godina sam se udala i... On je mene napravio. Mene. Ja kažem, ja sam... Više sam Sinanović, više sam u toj porodici gde sam došla. Mislim, više sam sad to nego gde sam odrasla, gde sam. Više sam provela i godina. I nekako sve ovo što ja jesam sad, to sam ja zbog njega. Jer ja sam bila jako, svi kažu ono kao, svi me gledaju kao neku, pa dobro, jesam ja pristojna osoba, ali ono kao, ona je dobrica, ja uopšte nisam dobrica, zato što ljudi stalno to insistiraju da sam ja neka dobrica. I te kako sam ja, umam da budem i prznica i imam, teška sam karakter, mi tako sam sva, ali on je uvek bio neko ko je meni stani, polako, sedi. I onda on tako meni objasni neke stvari i... Ja sam bila u braku s nekim koji mene, kako da kažem, vaspitavao, učio, ulagao u mene. Znači, podrška na svim poljima. Na svim mogućim. Kao kineski zid je stajao iza mene. I ja sam to, ovo što sad jesam, zahvaljujući njemu. Te prilike na estradi i sve to što se dešava i znamo i kako se ljudi, mislim, svega to ima, on mene zaštiti od svega toga. Ja sam napravila sebi ime bez skandala nekih, bez nekih gluposti koje možda da nisam bila sa njim, možda nikad se ne znam, možda bih i napravila, ne znam, možda bih, možda ne bih. Ali fakat je da stvarno on je meni, sve ovo što sam ja, to je zahvaljujući njemu. I on je bio nesrećan, nego presrećan. Ja, ti si zapravo sad još veća nego ikada, zato te pitam. Da, pa imala sam tu podlogu. Imala sam tu podlogu i radila sam sve kako, mislim, smatrala sam, radila se kako treba i išla sam polako, stepenik po stepenik, nisam ja preko noći napravila sebi ime. I kad vi ne postanete nešto i neko preko noći, ne može vas niko ni preko noći da skine koliko god to da želi. Jer to su niko. Neke stvari da niko, naravno da ne. I još plus, ako imate prijatelje prave u sebe i ljude koji vas podržavaju, ja znam da to, ja to imam, i ja sam nekako... Došla sam sad, eto, kažem, do tog stadijuma, da sam tu gde jesam i nadam se da ću ostati malo duže. Da se neće više biti... Da ne odmaraš povlačenje. Da neće odmarati. Elma, ili misliš da se takve ljubavi dese samo jednom? Pa da. To nije dobro. Da. Pa nije dobro, nije, ali ljubav, sad ljubav, šta to? Ljubav, šta je to? Mi smo bili dva najveći prijatelji. Posvađam se ja sa njim, pa kad ja krenem da šta bih sve rekla i... Ali to je ljubav, kada ti možeš sve da kažeš. Mogu da kažem sve, naravno, njemu to sve uvijek bilo jako smiješno.
kad se ja ljutim i on je bio takav galantan džek. Pa nema takvih muškaraca. Nažalost, nema više takvih muškaraca. Nema ni takvih ljubavi. A ja svakako neću više ići na muškarca koji će mene tako da voli. Sigurno da neću. Barem znaš da si bila voljena. Jesam, voljena i... I mislim da je to dovoljno. I, da... I voljena i zaštićena i sve što ide uz. I da se nikad više ništa ne desi, volela si. I bila tačno, ti voljena. Tačno. I to je sasvim dovoljno za jedno biće na ovoj našoj planeti. Tačno. I tek sad kad sam se u stvari i vratila i kad sam krenula da radim i kad sam ušla u te, ajde da kažem, te vode sad, da u principu mnogo više sa ljudima imam kontakta i ja sam u stvari tek sad videla šta je on bio za mene, koliko sam ja bila zaštićena. Nisi bila, nisi imala prilike. Sad nisam imala prilike. Ja sam bila kao u nekom staklenom zvonu gde ne možeš da dođeš do mene. Moraš da prođeš. Dosta. Da. Tako da. Predivno, Elma. Hvala ti na ovoj iskrenoj... Hvala tebi. Iskrenim rečima koje što si nam uputila, pitao, koje nisu lake. Lepo je, ja nekad, da, treba reći, treba spomenuti šta je bilo, ne treba da se zaboravi nikad ništa. Ja sam neko ko nikad ne... Jao. Da. Da. Ajde da presečemo sa nekim tvojim hitom, pa da nastavimo dalje, a vi uživajte uz hit Elme Sinanović. Idem kući, inače će srce pući, on je tu i tako je savršen. Ako sam pijana do pola, kombinacija do bola, da u torbu stavim prsten. Vidi se na prvi pogled, između nas nije gotovo, ma 100 godina da prođe, ovo si me lako zapaljivo. Predam se što zbog želje, što zbog pića, upravo takvog bića, godinama ja već skidam se. Vidi se na prvi pogled, između nas nije gotovo, ma 100 godina da prođe, ovo si me lako zapaljivo. Thank you.
Evo, gledali smo Strasti. Strasti samo na veru. Valjda ćemo se i ti ponovo zaljubiti. Valjda hoćemo. Šta misliš? Valjda hoćemo. Mene ljubav neće. Ne. Ja se nekad tako šalim i zezam. Kao, ljubav, na svakom ćošku te gleda. Samo treba ti da želiš nešto ili ne. Stvarno to misliš? Pa naravno. Što ne bih ja to tako mislila? Znači, možda ja trebam da ne želim. Ja sam baš dugo sam. Pa ne želiš to. Da želiš, verovatno bi da malo kreneš da gledaš, primijetio i te kako ljude koji te gledaju tim očima. Ljubavnim. Pa dobro. Elma, Strasti, samo naveru. Rekla si da u početku ova pesma nije bilo ništa specijalno, sad svi traže. Da traži. To malo iznenadio. Da. Zato što meni je ova pesma od početka bila top. Jeste top, ali ja nekako uvek kad izdam tako single, to je malo nekako teže. Više volim kad izdam ono CD i onda naređam ih tu 8-10 komada i onda bude za svakoga po nešto i to je meni to nekako povučem tu energiju. Kad uradim single kao single, ono teže to ide, malo sporije sve, ali Strasti su top. Strasti da, su meni top. Baš su top nekako. Dok smo radili, onako je bilo i tih nekih dešavanja i sad radili smo spot da te ispričamo. I u Strastima je trebalo, da ono nešto scenariju su mi poslali, sad ono, bit će vila neka tu, dešavanja neka. I ja kako sam pogledala taj scenarij, nisam ja to ništa do kraja, vidim okej, sve ovaj, uradit ću te styling i kako ja, to sve nekako površno. I sad mi smo snimili u toj vili, završili smo taj jedan deo, treba sad da se pakujemo, idemo u šumu, uveče u 10 sati. Rekao, kakvu šumu? Kaže, evo tu preko puta, kaže, tu ima neko ne znam šta. I kao, i neki policajec tu. Kao, šta će ovaj policajec ovde? Kao, kao to je glumac, ali kao obu koja treba da ovaj, budemo u toj šumi i sad taj glavni maneken glumac, ja valjda treba na njega, sad ne znam da li da ubijem ili da ga ne znam šta, i da me policajec vodi u... Rekao, molim, ni slučaj. I zapravo to nije gospođa, bila. Ma ne, rekao, pa gospođe, pročitali ste scenariju. Rekao, nisam taj drugi deo, rekao, ja to ne želim. Rekao, ja sve naslutim, ljudi, da li ste rekao normalni, da naslutim sebe, da me vodi negde polim. Rekao, ja to neću. Još da ga rokneš. Mi što sad ni da radimo, rekao, mene ne zanima. Rekao, ja idem sad u hotel, rekao, ja to ne želim da snimam. Rekao, vi možete da dovedete neku manekenku, snimite to sa njom ili sutra, rekao, da nađemo neku drugu scenografiju, nešto. Ja to, rekao, ne želim. I ja pokvarim sve to, naravno. Razlog, meni se sve to desi. Da, zato što ja sam valjda sugestivna toliko dok to pevam, da ugledam, da ja nekako privučem tu energiju kosmičku. Kako se da... Ma naravno da nisu. Naravno da nisu, ali da se to... Možda da sam ja to snimila i da to kremu, meni bi se to desilo. Meni je recimo drago što nisi snimila tango. Naravno da. Jer meni tango nije ništa posebno, ako ću iskreno. Tako da, mislim da tango, da ti je Bog poslao da ne snimiš tango, jer tango je potpuno ništa. Pa ne, stvarno. Ti kao moj tekstopisac. Ne, ja to stvarno mislim. Meni Aca kaže, on je uvijek za te neke balade i za te neke teške tekstove, te neke tako. I rekao, daj da uradimo nešto vrcamo, nešto da bude drugačije, da malo. Rekao, stalno nešto kukam u nekim pesmama. Rekao, kako ti mene nikad ne vidiš u nekoj veseloj, lepoj pesmi, zaljubljena da sam... I ja mu kažem, ne zanima me, ja njemu naručim, molim te, uradi mi neku lepu, tako da... I on sve vreme je radio i kukao i kritikovao u stvari, jer ne želi on da radi takve tekstove za mene. Ja ga nekako i nateram i odradimo to i kad se desilo to što se desilo, da je pesma posle data drugoj pevačici, on kaže, jao, majke mi, toliko mi je milo. Rekao, da li si rekao normalan? Ja sam rekao, nerviram, bre, bili rekao, oteta, rekao, bre, pesma. On kaže, neka ti je, ma gde ćeš ti to, kaže, pevati, šta je s tobom, da li si ti žena luda? Ja rekao, šta se ovo dešava? Ma isti tekst. Ali on je u startu nije bio za to da ja to snimim. Njemu to bilo, nisam to ja. Pritom to i nije neki hit, iskreno. Pa nije da nije, lepa je pesma. Pulo je polima. Pa ne znam, lepa mi je vrca, mi je sva. Ja tako volim te neke pesme. Nekad i ja da odradim, kao recimo što je tuga, šta tuga nije. Nije sad to neki tekst da se ono, ljudi su navikli da kad ja otpevam, da to bude neka onako teška balada, teške reči, tema neka teška, sve to. A tuga kao tuga je, ali je prošla i ono, baš je veliki hit. I sad sam ja nešto želela isto na tu foru da bude, da ne bude nešto stalno neko mračenje. I rekao, prvi put da dobijem pesmu, da ono, baš da ne mračim u njoj, i rekao, ode drugom. Šta ti to govori?
vraćam. Da moraš da vraćaš. Da. Da te to tada pogodilo, pošto vidim da si jako emotivna i da primaš sve ka srcu. Jesam, emotivna sam. Ja ne volim te otimačine, to nikako ne volim. Kad to neko nekom otme i to je za mene ono kao da si na divnom zapadu, pa ajde sad. Ali šta da se radi, ono, pogodi me, pa ne mogu... Jeste nekada čula njihove komentare posle svega toga što... Ne. Nema, ne zanimaju me, bre, ljudi uopšte neka ćute i treba da ćute, a tek treba zbog tih stvari da ćute. Znači, uzeli su to, napravili su me onako... Ne znam. Jeste ti tada oglašavala, da... si im rekla nešto tada? Ne. Prećutala si kao... Pa to mi je... Šta znam, to mi je ono možda, onako, možda najviše i doprinelo da se... Baš totalno povučem, da. Ti si zapravo tada rešila se potpuno povučiti? Pa, totalno sam se i povukla tada. Jer ja rekao, ovo je već postao divni zapad, ne mogu ja tu sad kako meni ko šta da ja igram. Šta ti je pokojni suprug tada govorio kada se povukla? Pa on nije bio za to nikada. On je stvarno uvek... On je, bukvalno on je bio neko koji mene i ubacio u sve to. Ja nikad nisam nešto ni maštala sad onu... Znaš, ono kao devojčice pa pevaju, pa maštaju, pa bit će zvezde. Ja nikad u životu, ja sam imala neke druge planove, nisam planirala da se bavim muzikom. Ali, ne znam, valjda je to neka sudbina, nešto, ono... Koliko je godina da, trajala? Da, i on je učestvovao, on je najviše insistirao na tome da ti ćeš da pevaš, tebi ću ja nešto da snimim, ajde, dosadno ti sediš kod kuće, ajde, bavi se nečim. I ja kao odem u pevačice. Dobro, ali bila si talentovana. Jesam, naravno da jesam. Ne, ja kažem nekad ovaj kad ono kao pevala sam na tim priredbama, ali to ranije ono, nisam se ja čak ni prijavljivala, nego bukvalno si ono u školi dođe ti profesor ili nastavnik i kaže, pošto svi znaju ono da zna se koja su deca talentovana, znaju da pevaju i da sviraju. I kad su te priredbe i on dođe i kaže, Elma, ti ćeš pevati to i to, ti ćeš to, nema to, šta dobiješ naređenje i moraš ako misliš da imaš peticu na kraju ili da moraš da sarađuješ. I tako ja na tim priredbama i to tako sam ja krenula. Bez da ja želim da se sad bavim. Da se baviš pevanjem. Profesionalnom muzikom i pevanjem. Koliko ti je teško, koliko je teško u jednoj kući kada imamo dve pevačice, pošto je tvoja ćerka jako talentovana pevačica poput tebe i to je nasledilo od mame. Šta si joj rekla kada je krenula tvojim stopama? Nije ona krenula mojim stopama. Nju u principu još ta muzika ne zanima. Pela, ne? Ne. Ona je neko ko će sve probati u životu. Ja ne znam, znači, infantilna je na mene, to je povukla, znači, na mene. Ja sam isto tako bila detinjasta, stalo mi je trebao neko da me... I ona je neko ko probat će ono sve. Ona će biti kuvarica, pevačica, svašta će ona nešto u životu. Sad nju to sve zanima, sve interesuje. Jezici strani, stalno nešto učimo, idemo na neki. Sad je zanima... Jel se kaže korejanski, korejski, kako? Korejanski. Korejanski, da. Da, sad... Sad je to znam, pa da je to našlo. Znači, ne pitaj me ništa, ona je van serijska neka ospad, da, puna je nekih, ne znam, i sama ideja i volim što je takva. Jel ti pomaže za nove spotove, za nove pesme? Pa pomaže, u principu više me kritikuje, jer ja sam neko ko sam u zoni komfora. Pa ja volim tu svoju zonu komfora, mene teško ćeš da nateraš da ja obučem nešto što... Ne želiš. I ono, ja vidiš da si to obukla, kako to možeš tako? Onda mi naruči, tako mi stigne paket i rekao, kakav paket? Kaže, što sam ja naučila za te? I onda kad ja vidim to šta sve ima, to su neke stvari. Pa gde ja ovo da nosim, da li si normalno? Samo ti obuci, nemaš ti pojma. A što se tiče muzike, u jednom momentu je on nju je to zanimala, ona je želela, probala je ona to. I jako je talentovan, ona ima moj bolj glas. Pa šta te da ne nas... Pa jeste, mi smo uradili jedan duet, to sam stavila da na moj YouTube kanal, pustili smo to i onako, interesantno je zato što ljudi ono teže razlikuju ko šta peva. Ali čini mi se da ima taj volumen malo bolji, da je... Mogu da ti kažem da je ona bolja od mene. Tvarno? Da, ali sad da ne bude da zvučim ono kao majke. Da, svaka svoja majka. Mislim, nego zaista jeste. Ona je... Van serijski talent. Misliš da se neće time baviti? Pa, poznajući nju... Ne. Ne znam, mislim da ne. Ali nikad se ne zna, ajde da kažem da se nikad ne zna. Jel si posvetila neku pesmu svoje ćerke? Pa nisam. Eto, odradile smo taj duet i to je nekako bila njena želja i onda smo to snimile, nas dve. I onda smo sele i rekli sam, ajde, bit će to... Tvoja neka pesma, ono, izaberi ti kako hoćeš, šta želiš.
Ona je birala sve. Naravno, pa naravno, ali ona je neko ko kaže, mama, molim ti, samo mi nemoj, ono, majka, čerka i te stvari u pesmi, a nju to ne zanima. Šta ćemo, kako ćemo, i onda ispala je ta pesma, ono, uradili smo taj tekst, interesantno je. Znam, znaš, pesmu, čuo si, da. Odlično, da. Da, odlično. Hej, mama, da. Dobra je pesma. Elma, kada dobiješ nove pesme, kada slušaš nove pesme, ko utiče na tvoj odabir? Da li isključivo ti sama ili imaš saradnike koje poslušaš? Pa, u principu najviše sama odlučujem. Nekako mora to meni da legne. I interesantno je što ja ono, ne dobijem pesmu gotovu. Ako i dobijem neki tekst, ja to uvek malo preuredim ili šta već. I radimo na tome, pa se nekako dogovaramo i ispadne to dobro. U principu, najviše slušam sebe, mada poslušam i naravno da ću poslušati saradnike. Ono, i krenem da možda nisam baš ja najpametnija u svemu i da treba poslušati neki dobar savjet. Tako ja poslušam, ali, na kraju se vratim sebi. Da, ali, zaista svi moji najveći hitovi, to sam ja birala. Od muzike do teksta i bukvalno sam ja odlučivala. Koji je tvoj zapravo po tebi? Pa definitivno te gradske priče, one su, da, gradske priče i korak do dna i taj sačno kasno, nije vetar ni kiša. Tako, to su pesme koje sam sama ja birala, koje sam bukvalno kada sama i napravila. Kada planiraš neki koncert? Pa 30 godina karijere, bio bi red da se neka arena napuni, majka mu stara, pa toliko imam vas tu prijatelja, ako ništa, vi ćete mi doći, pa mi ostali... Ono, proću tu i da ću, mi bi došli da platimo, iako ne volimo da platimo, došli ti. Ja bih mnogo volela. Pa ja bih sigurno bio... Tako veliki koncert, ali u nekoj mojoj režiji. E tu baš možda ne bih slušala savete drugih. Jer svi nekako vide mene drugačije i svi gledaju kroz neku prizmu da to bude nešto gala, da tu... U principu, znaš ono da me spuštaju tamo vamo da letim po... Ne zanima, nije da sam skromna, nego jednostavno ja bih to odradila na drugačiji način. Ja bih se tu više koncentrisala na orkestar i na te moje pesme da se odrade nekako drugačiji aranžmani, da to bude ljudima interesantno ponovo, da su to pesme te, ali malo drugačije odsvirane i bazirala bi se na tome i da ljudi zaista imaju šta da čuju i da bude to drugačije. E sad, ovo ostalo propratniti. Za mene su propratni detalji ta scena i to je nešto što može da bude. Može i ne mora. Najbitniji je zvuk, pesma, kompletan ta energija koja bi to večer tu bila, jer ja stvarno nije da, ali ima toliko pesama koje nisu dobile to svoje mesto koje bi trebale da imaju kad sam ja u pitanju i kod publike. Jer meni bukvalno tako izdam taj CD i imamo taj najveći hit koji sve drugo proguta. Naprimjer, balada Feniks koju Anastasija mnogo voli. Mm-hmm. Eto. Za Feniks, slabo i pevaš, ali da? Slabo i pevam, slabo ljudi, a ona je prelepa jedna balada. Što je ne uvrstiš ponovo? Stavit ćemo i nju, bit će tu. Ne pevaš ni Stulice, odradit ćemo. Ne bankrotirala, ja sam bio na nastupu. Da, pa ne mogu, znaš kako ja to gledam? Sad ću ti kažem. Drugo je kad ti gostuješ, ja to razlikujem vrlo i mislim da to pametno radi. Mm-hmm. Drugo je kad ti gostuješ u nekoj hali gde praviš koncert i zna se šta je koncert, znači pevaš svoje pesme. A drugo kad gostuješ u klubu gde jednostavno ljudi dođu, naravno da dođu mene da vide, znaju da ja gostujem, ali dolaze i po defaultu, dolaze u taj klub zato što imaju naviku da budu tamo. Ja se ne znam. Sačekaj da završim. Da ljudi dolaze, tebe. Dolaze, ja ne dolazim da čujem od tebe da mi pevaš, ne znam, Seksi Sandru. Ja dolazim da čujem tvoje pesme. Ja sam u nacionalnoj klasi došao tebe. Ali nisam pevala Seksi Sandru. Nisi, znam nego kaže. Znaš ti koga sam ja pevala? Znam. Pored mojih pesama. Da, ali hoću ti kažem, ne. Ti slušaj. Možeš sve tvoje pesme. Slušaj mene, daleko ćeš da doguraš ako odeš u pevače. Slušaj ovaj savjet moj, a i moje koleginice mlađe savjetujem. Znači, mogla bih ja to da otpevam, da sve vreme pevam samo svoje pesme, ali pretpostavljam da bi možda malo ljude smorila. Klub je klub. Tu ljudi dođu da popiju, da se lepo zabave, neke devojke se popne na stolicu, da se malo provede. Ne može ona uz Feniks da... Ne može ona to da radi. Ja, znači, otpevam moje najveće hitove. I naravno, otpevam sve moguće hitove od drugih mojih koleginica. I napravimo, da, i napravimo odličnu žurku. Meni, ja znači dođem u klub gde treba mene neko da plati i to dobro. I ja treba njemu da napravim dobru žurku, da ljudi zadovoljni da odu, da kažu jao, super nam je bilo, da komentarišu pozitivno, a ne jao, smorila nas je, jao.
Ono, zaspali smo za malo i zaista, koliko god da su pesme dobre, pe, ne možeš ti da pevaš balade u klubovima, ne možeš. Ja otpevam jednu, dve moje balade i to toliko. Ovo ostalo samo mora da gruva. Šta si Skorpio? Šta misliš? Pa neka Skorpio love. Aha. Onako kako ti hoće. Love Skorpio, love Skorpio, da. Eto sam rekao, a nisam znao. Love Skorpio, da. Eto, mogu sad i... Sad sam više Skorpio. Stvarno? Da. Sad sam bolestna. Pa isto ja, ja sam sad više vodolija, najprej sam vaga vodolija. Ovaj, jednom prilikom sam sedao nekom tebi, društvu. Ja, tebi je super kombinacija. Tvarno? Ljuto, da. Me mi kažu da nisam normalan. Pa dobro, i to nije loš. Pa nije. Evo, ajde da presečemo i ti ovo sa još jednim tvojim hitom. Ajde, može. Svakog dana pitam se, o, gde li si, da me voliš kao pre? Gde su reči velike, od Australije do Amerike, im je sve to zabluda? Koju tonem, tonem ja. Idem, ne posustajem, idem, ne odustajem, jer tako stvari stoje. Život nema stanice, ljubav nema granice, kad boriš se za svoje, za svoje. Idem, ne posustajem, idem, ne odustajem, da sudbine se spoje. Gledali smo duet sa stvarno fantastičnim Slobom. Slobo je zaista jedan nenormalni pevač, kako dobro peva i njega volim da slušam. Da, odličan je. Od mlađih pevača svakako... Jedan od boja. Da, jedan, ako ne i najbolji, je Lajdes. Kako ste rešili da snimite duet? Pa nismo mi ništa rešavali. Niko smo vam rekli. Da, moj šef nazove, kaže, imam jednu pesmu, pevaćeš je sa Slobom.
Skoro je neko svog šefa pitao. Kažem, dobri moj šefe, tako i treba, Sloba je dobar pevač. Zaista, to i mislim, naravno. Odrađena je ta pesma i pušteno je to i onda su rekli da bi to bilo super da ja i Sloba odradimo kao duet. Ko je radio pesmu? On? Mesa Tadžić i Dejan Kostić. Dejan Kostić, pa ono je prelepo. Koliko si puta u životu pronašla u tekstu dno moje? Jao, kod mene je bilo dna. Ja sam tako jednom rekla, pa da, svi kao mislim i kao pevači, kao tu smo. Tu bre ima svega, bre, pa svi ljudi smo, bre, pa... Baš bude svega i dešavanja nekih i loših i zadesi vas u životu. Ali ja kažem, volim da se našalim, kažem, bilo je dna, ali nije bilo blata. Pa dobro, dobro ti je. Tako da je to podnošljivo. Podnošljivo. Dobro. Bilo je svega, i, ali nekako mene sve te neke situacije ojačaju me. I bukvalno izađem još jača, još... Bolja. Bolja i karakternija i... Mnogo volim jednu moju osobinu. Eto, nije da sad, ali zaista tako jeste. Koliko god da me ljudi napadaju, da me gledaju, da me unize, da me ogovaraju me i tako, ja nisam neko ko će to da vrati. I u datom nekad momentu, možda u toj nekoj minuti žutoj, kako ja kažem, dobijem ono napad, pa ono psujem i ne znam, kažem svašta kažem. Ali neko sam ko, ono, spustim odmah loptu i kažem, Bog je veliki, on sve vidi i da ja idem dalje, pa... Misliš da kosmos će to vrati? Kosmos će to da reši i svakako sam hodajuća karma. Definitivno tvrdim za sebe da jesam. Tako da, Pustiš. Pusti mi... Ja ne mogu. Jao, to... Ja ne mogu, ja moram da vratim. Ja ne. Ja sam neko ko... Ja sam neko ko neće. Neću vratiti. Koliko god da želim i koliko god nekako pobedim sebe i kažem ne, neću od sebe, neću svoju dušu, neću svoje ovo tu da prljam nekim stvarima. Jer ja bit ću ista kao i oni. Nema Bog vremena za sve. Ima, ima. Jao, ti kao Hulija moja. Ja kažem, moram Hulija, nešto i ja. Ja tako ranije kao, jao, sine, nemoj. Ima Boga. Kažem, mama, ti mnogo čekaš na Boga. Nemam ja vremena da čekam. Jao, Bože mi, oprosti, stvarno ružno. Ali tako, ja ipak mislim da ovaj čovjek treba da bude samo pozitivan i da na sve te ružne stvari reaguje pozitivno. Osim te žute minute, tu stvarno ispsujem. Najbolje zna moja menadžerka. Bibica, kojom ovom putem pozdravljamo Bibicu. Pozdravljamo je puno. Bibicu se poznamo preko 15 godina. Ja i njena sestra Anastasija smo drugari, bukvalno 15 godina. Neću reći 20, ispašće da smo stari. Strašno sam osetljiv na godine. Tako da Bibicu znamo se tako nazgosta. To znaš. I kažem, nekad dobijem taj, ali to traje 5 minuta i posle kad prođe, to je to nema. Znači, osvete, nema ničeg i idem dalje i mnogo se bolje osjećam. Nekako sam, tu sam. Lepše mi je tu. Elna, ti s obzirom da ti je sve potiče iz Beograda, ti iz dalje živiš u Novom Pazaru. Da, i tako mi je super. Da, i nećeš menjati? Ne. A ti je teško nekad kad pletiš? Jeste mi teško, u smislu da moram da... I onda trebaš da putuš. Ja to shvatim da tako mora i to je to. I nekako sam tamo, ipak sam izopštena sam, što bih ja rekla, od svih tih nekih dešavanja, jer koliko god je dobro da si u žiži, toliko i nije. Uđeš onda u tu mašinu i... I koliko dana budeš u Novom Pazaru? Pa 2-3 dana budem tamo. Onda se putuje, radi se, pa se vratim. Ne bude ti naporno? Ne. Bravo. Ma negdje naporno. Kad si okružen ljudima, mnogo je bitno da napraviš oko sebe ekipu ljudi koji su okej, koji su za tebe, koji te ne smaraju, koji su pozitivni po tebe. I onda sve ide lako. I imaš ljude oko sebe koji su tu, koji rade za tebe, za tvoje dobro. Ja nekako dosta se i vežem za ljude. I ne mogu ja to samo poslovno. Poslovno i to je to. Nego uvijek se vežem za ljude i uvijek je to neka... Više. Da, više. Da. Tako da mi je lako. Sve mi je lako. Znači, našla si zapravo bend koji ti odgovara, menadžera, sve i sve lako. Mi je, da, sve mi je lako. A moram da ti kažem i ovo. Koliko god da su oni okej, da to moraš i ti da budeš takav. Ja mislim da sam ja jako korektna prema ljudima. I mislim da je to isto i recept za jednu dobru saradnju i za uspeh. Jer kad si ti korektan, kad si okej, što onda ne bi ljudi bili prema tebi. Tako da moraš i ti prvo ti da budeš kako treba. Postaviš sve ono, temelje te kako zvalja. A ljudi znaju to da je... Nemaš to. Neko, to meni ne može da se desi. Ne? Pa ne može, zato što sam ja neko ko
Ne znam, ja tako gledam na... Ne privlačim ja tu energiju. Oko mene su samo dobri ljudi. Ja to odmah osetim i koliko god mi neko treba ili da mi bi bio bilo bi mi super da je moj saradnik da je uz mene. Ja ako vidim da on je neko ko... Ja to u startu odmah sečem. Ima manje uspeha, pod navodnicima, uspeću naravno koliko ću. Znači ima svega manje, možda manje i para i novca i svega to bude manje, ali meni je mirna glava. Znači sve je to do vas. Ja mislim znači, više da, si za da, više sam za mir i više sam za da ovaj za manje tih dešavanja i da to sve ide polako, lepo, da je to stabilno i ne može kod mene, nema promašaja. Šta? Nemamo da ozimo kod tebe u školu. Hajde da presečemo ovo sa još jednim spotom pa da polako završamo naše. Može. Celog života jedno prokleto, ali sreću mi kvari. Ni sama ne znam ja šta mi je. Dok se tu kuneš kako ludo me voliš, ko zmaj me smoriš, a sreća prati hrabrije. Tajiš što mi tajiš, s kojom dragi pajiš, đavole mali šta te to pali, šta ti ona radi, da li te mazi, u srce gazi, priče nema tajni, adresu daj mi da sve mi plati i sve mi reci o kućki tvoj. I sve mi reci o kućki toj. Iskreno ti kažem, ovo sam slušao pre neke godine dana kad sam izlazio iz duge veze. Jel da? Da, moram ti priznati da mnogo volim. Te si prevaren, a prevaren si. A? Pa mislim prevaren sam. Šta znači prevaram? Varaš sebe. Tačno. Ne, ne, ne. Jer to što ja mogu ovde da podnesem, ti sigurno ne možeš. Tačno. Tako da ti varaj i radi što hoćeš. Ne možeš nikada da stojiš tako čvrsto kao što ja stojim.
Ali ti nisi bila varana, tako ti ne znam šta je to. Ko zna, možda i jesam, ali nekad je lepo i napraviti se da ne znaš neke stvari, da ne kapiraš, baš sve ide tako. Lepo je nekad, tako napraviš se i nešto što vidiš, tako napraviš se da ne vidiš. Manje te boli glava. Pa da li ako znaš? Ja ne znam, ja sam mnogo sam agresivan na tom polju i ne mogu da ti. Znaš, ono kad čačkaš nešto, hoćeš da saznaš, pa saznaš, pa ti nije dobro. A uvek kad ali čačkaš, ako ne čačkaš, ako da, ne čačkaš, ne želiš da saznaš, onda i ne saznaš. Jel misliš da si takva osoba ili da se to vremenom nauči? Pa zavisi kako s kim. Kako s kim. Imam te neke... Ja mislim da sam jako ljubomorna osoba. Ne bih mogla sad, ali samo u tom nekom ljubavnom... Ne ovako sad, ovako sad, kad su prijatelji u pitanju to, ali... Ali mislim da jesam. Ali kad čačkaš, uvek iščačkaš. A ako ne čačkaš ništa i ne saznaš ništa, tako da... Sljedeći put. Znači, nema čačkanja. Sljedeći za i put bez čačkanja i neće te boliti. Neće ništa ni sam. Dobro, sad više nemam šta, sad sam solo, iskreno ti kažem i uživam u svojoj samoći. Ja i moja mačka, to je. Iskreno. Ja imam tri psa. Ja imam tri psa i mnogo mi je lepo s njima. Pa mislim, ne treba ti ništa drugo. Ema, koji su ti naredni planovi? Čuo sam da si snimila spot. Jesam. Za neku divnu pesmu koja se zove... Zakletve. Da. Ko je radio pesmu? Pa, Aleksandar Marijan, tekst, a obrade, grčka je obrada, da. Fivus. Platili smo prava, sve. Imamo u stvari tri pesme koje sam snimila i koje će izaći u narednih mjeseci, ne znam sad tačno kad. Urađeni su i spotovi i oni su trebali da se nađu na CD-u, ali zbog tih prava sačekali smo bili malo i onda ostalo je to tako da, ajde, ipak ćemo kasnije i... Planiram da snimim još 10 kavera mojih. Wow. Da vratimo te neke stare pesme, stare hitove koje nisu imali priliku da... Ja se šta ja kažem, rada. Da dobiju to mesto koje im pripada. I bit će tu i Fenix i... Bit će... Soliter. Soliter i bit će i... Da se bacamo sa soliterom kad gubimo veru, ljubav. Da, koliko je to tekst. Zapravo teška pesma i prestrašna, a mi je volimo. Da. A prestrašna je pesma, bacam se za spotera, mislim da ćeš gore. Zamisli još preživiš. Kad u ljubav gubim veru, tražim sprat na soliteru, tu se stvoriš ti i kažeš polep. Ali ne smijem Bogu protiv volje, boli tuga, život to je. Od vas dvoje ja možda i ozdravim. I ozdravimo. Super je tekst. Da, odličan je tekst. Mislim, meni taj CD... I onda još živa sam i kriva sam, što njoj te predajem, a tvoja ostajem. Teško. Jako teško. Trenutno se tu ne pronalazim. Trenutno se više pronalazim u tajš. Ali dobro. Do sledećih tvojih kavera i novih pesama gdje ćeš opet, ja se nadam, doći kod mene. Da Uvijek, kod tebe uvijek. Hvala ti. Ali priznam da smo baš uživali. Jesmo, jako mi je prijatno. Ja kao da sam došla kod nekog svog. Isto da, ja, iako sam te par puta video, pratimo se i stvarno imamo zajedničke drugare i stvarno si jedna gospođa. E, hvala ti. I želim ti jedno da napuniš sve dvorane i sve arene. Da će Bog i bit će tako, ali samo uslov je, ko smo sluša, samo uz moje prijatelje, uz drage ljude, jedino tako priznajem punu dvoranu, znači sve će ostalo biti. Pa znaš što, sad nekako drugačije da je puniš, to ni nije uspio. Samo sa svojim istinskim. Shvatio si šta sam htjela da kažem. Oj, jako mi je drago, da. Sam bre znači, Bibi Anastasijin drug. Nisam ja sa ulice. Evo, hvala ti. Hvala tebi. Vidimo se sljedećom prilikom ponovo. Veliki pozdrav za ceo tvoj izdavački tim i za tvoju ćerku. Hvala puno. I hvala ti što si odvojila vreme za nas. Pozdrav za gledalce. Hvala i vama, dragi gledalci. Vidimo se sljedeće nedelje u isto vreme, a vi ostanite u Djuplan. Ćao.